I dobro jutro, dobar dan sa aerodroma u Džuhaju, gde sam po drugi put u prethodna tri meseca uspeo da zakasnim na avion. Ne putujte u Kini u dane praznika, jer to je jedan haos i katastrofa. Veliki haos i katastrofa, ali dobro, rezervisan let za popodne. Promijenjena karta, tako da ipak stižem u Dalian negde oko ponoći, odnosno posle 5 i nešto sati leta, tako da ipak stižem na sutrašnju konferenciju o investicijama u centralnoj i jugoistočnoj Evropi, gde ću biti jedan od govornika, tako da treba bude zanimljivo i poslaću vam i koji klip o tome, tako da vidimo se kasnije.